A tokom letnjih mjeseci građevinska sezona je u jeku i upravo to i jeste povod da nekako svake nedelje imamo razgovor sa direktorom za javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, Slavišom Svilarovim. Direktore, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro. Građevinska sezona je u jeku, kao što sam najavila, šta je ono što se trenutno radi? Znamo da ima dosta poslova i u gradu i ka selima. Pa tako je, mi otprilike smo i ranije govorili da negde u drugoj polovini jula očekujemo, tako kažemo, drugi talas investicija. Nadamo se da nas neće drugi talas korone ometati u tome, šalu na stranu. Dakle, ono što smo završili u, da kažemo, u tom prvom delu, znamo svi, ulica Midžurska, selo Gradačnica i ulica Dobrodolska. Također radovi u selu Krupac koji su krenuli, pa trenutno vodovod radi zamenu vodovodne mreže i nakon toga mi se vraćamo da završimo taj deo investicije koji je planiran za ovu godinu. A u ovom drugom delu, gde su javne nabavke nastavljene nakon vanrednog stanja, otprilike su ti postupci negde pri kraju i očekujemo da, kažem, do u drugoj polovini jula, tačnije sredinom jula, da krenu polako te investicije. Reč je o uređenju trotoara u ulici Lava Tolstoja, to je investicija od prošle godine koja je započeta pa raskinut ugovor. Izvođač koji je sada dobio posao je firma Kubik Trans. Očekujemo vrlo brzo da radovi možda čak i ove nedelje krenu, dakle, u tom delu. Radi se, dakle, potez od, da kažemo, ambulante doma zdravlja do negde u visini marketa Rod, do tu smo prilike stali prošle godine. Takođe će se uređivati trotoar u ulici Mite Gage, dakle potez od Malog mosta pa prema Bovljaku. Što se tiče sela, iz ovih redovnih investicija radit ćemo jednu ulicu u selu Blato i početak investicije uređenja puta ka selu Vlasi, dakle od regionalnog puta prema selu, da taj prvi deo će se uređivati ove godine, a očekuje nas i ulica Lužnička u naselju Rogoz, takođe investicija koja je bila na repertoaru, tako kažemo, prošle godine, ali javna nabavka nije uspela. Ove godine je ponovljena, izvođač koji je izabran jeste firma Tresi, kažem, tamo će se uređivati taj deo ulice, u pitanju je, dakle, potpuno nova ulica sa svom infrastrukturom. I počećemo, to smo više puta najavljivali, uređenje prostora između stambenih zgrada. Za ovu godinu je planirana prostor u naselju Senjak. Javna nabavka takođe prošle nedelje, kad kažem završena, mislim bilo je otvaranje. Izvođač koji je izabran na tom postupku jeste firma takođe Kubik Trans i očekujemo, kažem, da svi ti radovi krenu do kraja ovog meseca i da tokom letnjih i ranih jesenjih meseci budu završeni. Kada je reč o drugim programima koje imamo takođe, koji su trenutno aktivni, program redovnog održavanja je krenuo zvanično prošle nedelje, čini mi se ponedeljka smo uvedeni zvanično u posao strane gradske uprave. Tokom prošle nedelje smo krpili uglavnom udarne rupi i prekope u delu grada, takođe su popravljeni i behatoni, odnosno trotoari od behatona tamo gde je to bilo neophodno, a vrlo brzo ćemo krenuti sa ovim, da kažemo, malo većim preslačnjima, odnosno većim investicijama iz tog programa. Pre svega ćemo raditi sela, to smo takođe najavljivi, evo da ponovimo, radit ćemo jedan krak u novoj bolnici, takođe selo Gradište, Mali Jovanovac i deo puta prema selu Rudinje, a takođe su planirane aktivnosti i u gradu. Nakon završetka zamene vodovod mreže koje vodovod treba da odradi, radit ćemo, takođe smo, kažem, najavljivo da ponovimo, ulica Ratarska, Milovana Glišića, Revolucionog sindikata i ulica Đure Jakšića u naselju Prčevac. To je ono što, kažem, je sve što je planirano i za šta su sredstva obezbedjena. Svi postupci su, kažem, tehničke prirode završeni i očekujemo samo realizaciju. Vi ste nedavno, pre jedno tri nedelje, sa gradonačelnikom i bili u Dragoševoj ulici. Uređenje fasada zgrada, počeo je taj niz otprilike oko 100 stanova, ima 7 ulaza, nije mala stvar. Ovo je treća zgrada koja se radi u okviru energetske efikasnosti. Kako ste zadovoljni, kako napreduju radovi i da li ima najava, jesu se javili drugi stanari zgrada, upravnici, kako bi evo ušli možda nekih narednih godina u sam proces? Tako je, ovo je, da kažem, investicija iz tog posebnog programa gradskog za energetsku efikasnost. Inače, ta sredstva su obezbedjena prošle godine u budžetu grada, pa su prenešena realizacija za ovu godinu. Ti radovi za sada ne teku baš dobrom dinamikom, ali imamo obećanje izvođača da će to biti ubrzano, da će, kao što smo prilike i planirali, do početka naredne grejne sezone ti radovi biti gotovi. A za ovu godinu takođe je grad u budžetu planirao sredstva za te namene. Očekujemo vrlo brzo raspisivanje konkursa za stambene zajednice iz tog ovogodišnjeg fonda i verovatno će odziv takođe biti veliki kao što je bio i do sada. Mi smo inače već odradili, pored ove zgrade koje su završene, još nekih 7-8 projekata
za neke druge stambene zajednice. Također trenutno imamo interesovanje, radimo projekte za još nekoliko i očekujemo zaista da svi oni budu spremni za novi konkurs i da se sa ovom dinamikom nastavi i u ove i naredne godine. U toku je javni uvid, prostorni plan grada Pirota. Kako ste zadovoljni? Da li ima ljudi koji dolaze, da li ima onih koji daju već primedbe? Mi znamo, što se tiče rokova, vi ste to i najavljivali, do kraja meseca, to jest do 28. jula će moći da vide građani kojom dinamikom ide sam uvid. Pa za sada nemam mnogo interesovanja, s obzirom da je to ipak, kažem, tek krenulo od ponedeljka. Mi smo sada prošle nedelje to najavljivali, očekujemo da se to interesovanje pojača u narednim danima, naročito će vjerojatno biti na to javno, kada bude javna prezentacija tog plana 17. jula, tada će biti detaljnije možda obavešteni i svi građani, odnosno sva pravna i fizička lica, tako da interesovanje je sigurno biti, te ga očekujemo, ali naravno mi smo to i najavljivali, spremni smo za svaka pitanja, da ponudimo svake odgovore, za svake sugestije i primjedbe smo tu i mi i komisija za planove, tako da očekujemo da ovaj proces prođe onako kako treba. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru.